Dobar dan svima. Pozdravljam vas u ime najvećeg sajta za zapošljavanje u Srbiji Poslovi Infostud. Moje ime je Radojka Ilić. Danas ćemo razgovarati sa koleginicom Anjom Balažević, koja je HR Business Partner u Infostudu koji je deo Inspira grupe. Teme koje ćemo danas pokriti, odnosno pitanja, su na temu pisanja CV-a i motivacionog pisma i proces regrutacije i selekcije kandidata. Dobrodošla, Anja. Zdrava Radojka, drago mi je da sam danas ovde i da ću da odgovaram na pitanja koje su postavili kandidati. Nadam se da ću im rešiti neke nedoumice i pružiti korisne odgovore. Drago mi je. Možemo da počnemo. Može. Prvo pitanje je šta je važno da se naglasi u CV-u za kandidate koji apliciraju za određenu poziciju? CV treba da predstavlja našu profesionalnu biografiju, odnosno treba da predstavlja naše profesionalno ja i na taj način da iskaže naše radno iskustvo, neke veštine koje smo stekli kao i naše obrazovanje i na taj način da nas istakne kako bi došli do željenog posla. Sad ono što je jako važno u CV-u jeste da bude prilagođen poziciji na koju konkurišemo. Zbog toga preporuka je da se ne šalje uvek isti CV na svaki oglas, već da se oglas pažljivo pročita, da kandidat razmisli koje su to neke veštine, znanja, iskustvo koje je potrebno za obavljanje te pozicije, pa i u samom CV-u da iskaže baš to, znači upravo te veštine koje se traže, da stavi naglasak na ono što je u oglasu opisano kao važno i na taj način da sebi poveća šansu da bude pozvan u proces selekcije za tu poziciju. A kako se istaći bez radnog iskustva? To je pitanje koje često dobijamo i koje verujem da zanima mnoge mlade ljude koji su možda na početku karijere ili tek svršeni studenti. Ono što je negde moja preporuka jeste da isto kao što kandidati koji imaju radno iskustvo treba da pročitaju pažljivo oglas, da vide šta je to što se traži, isto i urade i oni koji nemaju možda toliko iskustva, da razmisle gde su mogli da steknu to iskustvo. To ne mora da bude zvanično, formalno radno iskustvo, ali to može da bude studentski projekat, studentska praksa, članstvo u nekoj studentskoj organizaciji ili neki honorarni posao, volontiranje, neki projekat kojim su se bavili, a da nije bilo nešto zvanično, ali takođe su sticali neke veštine i znanja koje mogu koristiti u obavljanju tog posla. Tako da i taj, da kažem, da li je to mit ili pitanje kako da steknem iskustvo ako nemam iskustva, može da se prevaziđe time što ćemo onako to iskustvo posmatrati malo šire i istaći ga na način koji je potreban za obavljanje te pozicije. A šta da rade oni kandidati koji su napravili veću pauzu u karijeri? Na šta se treba skoncentrisati i kako da se prekvalifikuju? Da, pitanje da li je to pauza u karijeri pa žele da nastave onaj posao koji su radili pre pauze ili je to neka vrsta prekvalifikacije. Opet, sad će se opet ponoviti sa tim da se traže veštine možda koje su potrebne ili neko iskustvo koje je blisko toj poziciji. Znači, ne mora da bude identično, ali neke pozicije recimo u prodaji ili u promociji proizvoda mogu da budu slične. Tako da je moja preporuka s jedne strane opet da se istaknu te veštine i znanja koje su stečena na nekim drugim oblastima, ali ono što jako može da bude značajno u ovoj oblasti je naglašavanje te motivacije. Pričat ćemo i o motivacionom pismu, pa je možda i ovo prvi korak ka tome, a to je da se iskaže zašto baš želim da se zaposlim na toj poziciji, zašto želim da se zaposlim na toj kompaniji. Ukoliko je došlo do prekvalifikacije, šta je to što sam radio ranije, a sada će mi pomoći u obavljanju tog posla i baš zašto sam odlučio da se prekvalifikujem, zašto baš za to zanimanje. Znači, to je nešto što nam može pomoći u obrazlaganju toga zašto smo to baš odabrali i što nam može pomoći da se kasnije zaposlimo na toj poziciji. Tako da možemo da istaknemo i neke kurseve koje smo završili u međuvremenu ili do tada, neke prakse koje smo prošli, neke lične projekte u procesu prekvalifikacije. Često imamo kandidati često imaju neke projekte koji su samostalno vežbali, radili i nema veze što to nije zvanično, što to nije za neku firmu, može da pomogne u pozivanju na razgovor i kasnije dobijanju posla.
Ukoliko je za određenu poziciju potrebno poslati i CV i motivacijno pismo, a kandidat ne pošalje motivacijno pismo, da li ćete ga pozvati na razgovor za posao? To opet zavisi od kompanije do kompanije. Ja mogu da pričam u svoje ime i u ime Inspira grupe gde mi stvarno ni ne zahtevamo motivaciono pismo, ali ukoliko neko čak i ne pošalje motivaciono pismo, ona se traži, ukoliko odgovara kvalifikacijama, da svakako ćemo ga pozvati zato što je to neko radno iskustvo, nešto što je presudno, a ne samo motivaciono pismo. Međutim, moja preporuka je negde da se šalje motivaciono pismo, ali da ono ne bude prepričana biografija, da ne bude samo ono ispričano što smo već napisali u CV-u, samo malo detaljnije, nego već da ona služi baš da bukvalno opiše našu motivaciju, zašto nam se ta kompanija sviđa, zašto nam se sviđa taj posao, šta je to što smo radili, a može da nam pomogne u obavljanju tog posla i zašto nam se to dopada i bukvalno koja nam je motivacija. Tako da nekako moja preporuka je da se to šalje, ali naravno, kažem opet u naše ime, ne mogu da garantujem za sve poslodavce da to nije presudno, ali svakako jeste plus. Znači, motivaciono pismo može biti odlučujući faktor, ali ne mora. Može da bude možda odlučujući faktor u tome da li ćemo nekog pozvati na razgovor. Nama se recimo to često dešavalo da neko možda ne ispunjava sve tražene uslove u konkursu, da možda nema dovoljno iskustva, ali napiše onako sjajno motivaciono pismo gde se istakne, pokaže onako neke vrednosti koje mi cenimo, motivaciju i zbog toga odlučimo da ga pozovemo na razgovor. To ne mora da znači da će 100% dobiti taj posao, ali može da bude neka šansa i neka bukvalno ulazna karta za kompaniju i to nam se više puta stvarno dešavalo da ti kandidati koji su se baš potrudili oko motivacionog pisma ili recimo snimili video, dodali neku prezentaciju, to sve sad motivaciono pismo u današnje vreme, ne mora da bude samo pismo, može da bude u nekim drugim formama, to je onako može da bude neki dodatan plus koji će nam obezbediti da se upoznamo. Ovo je odlična informacija za kandidate da je forma videa takođe prihvatljiva kao motivaciono pismo s obzirom da je video sad forma koja je jako aktuelna na svim društvenim mrežama. Takođe, pitanje od kandidata koje smo dobili se odnosi i na informaciju sa tvoje strane kako hvaljenje poslodavca u motivacionom pismu utiče na proces selekcije. Da, pa kao što si rekla i motivaciono pismo može da bude i u videu i različitim formama, znači i prezentacija pa čak i slika, znači ne treba uopšte kandidat da bude ograničen, već da nekako se trudi da iskaže najbolje svoju kreativnost i nešto što najviše odgovara njegovoj ličnosti, a nekako video da jeste popularan, ljudi se sve više odlučuju za snimanje i to im lakše pada, tako da moguće da i na taj način mogu bolje da se iskažu i da pokažu tu svoju ličnost koja je svakako jako važno u procesu zapošljavanja. A što se tiče hvaljenja poslodavca, to sam nekako i malo pre možda i rekla, u suštini ne treba to da bude hvaljenje radi hvaljenja i mislim da ti samo, da kažem, hvalospevi ne moraju tačno da utiču ukoliko su oni nekako šablonski ili su ne ističu stvarno kandidata i mogu da se odnose na bilo koju kompaniju. To je nešto možda što neće uticati, ali ukoliko se pokaže da je kandidat stvarno proučio kompaniju, proučio njenu misiju, viziju, vrednosti i nekako istakao, da kažem, personalizovano zbog čega mu se to sviđa, kako se on uklapa u to, kako se on uklapa u tim koji radi ili ukoliko navede neke projekte koje su mu se svideli, koje je kompanija radila, to svakako opet jeste plus. Kažem, ne zbog hvaljenja samog po sebi, već zbog toga što nekako kandidat pokazuje da se udubio, da je analizirao kompaniju, da se raspitao, da je pogledao malo više i samim tim to više govori o njegovoj motivaciji. I zainteresovanosti za kompaniju. Tako je. Znači time pokazuje da je više zainteresovan, da se prepoznao, da se povezao i da je se više raspitao i udubio u samo konkurisanje.
Sada prelazimo na drugi deo našeg razgovora, a vezan je za regrutaciju i proces selekcije. Prvo pitanje koje su kandidati postavili jeste koji nivoi selekcije postoje i kada prolazi dalje kandidat koji inicijalno ne ispunjava tražene uslove. Da li je to u stvari neki čest slučaj? Verujem da nije. Pa zavisi od kompanije do kompanije. Mi opet baš u Inspira grupi i Infostudu imamo nekoliko krugova selekcije. Prvi je svakako selekcija samih biografija i motivacionih pisama gde gledamo sve ove stvari koje sam navela u prethodnim odgovorima i tu kandidat može da se pozove na razgovor ili ne u zavisnosti od toga da li odgovara uslovima traženog konkursa kao što sam i rekla i naravno s obzirom na njegovu motivaciju koja može da mu bude plus iako možda ne ispunjava sve uslove. Zatim je tu prvi razgovor, kraći razgovor gde se upoznajemo sa osnovnim njihovim radnim iskustvima i sa motivacijom kao i sa nekim kompetencijama koje su važne za tu poziciju, a zatim kandidati koji prođu dalje imaju neki možda zadatak ili test, studiju slučaja i drugi krug selekcije, odnosno drugi razgovor koji je onako detaljniji gde ulazimo više u dubinu i biramo zapravo najboljeg kandidata. U svakom od tih koraka neko ko možda ne ispunjava sve uslove može i da prođe dalje i ne mora, ali sve zavisi od toga koji su to uslovi koji ispunjava ili ne ispunjava, koje su to kompetencije i da li možda nekim drugim primerima iz svog iskustva, drugim oblastima može da nadoknadi taj uslov koji možda ne ispunjava. Da. Takođe imamo pitanje koliko je izvesno da neko može da postane kandidat u nekoj firmi koja nije trenutno otvorena? Da, nisam sigurna da li najbolje razumem to pitanje, da li pozicija nije otvorena ili firma nije otvorena. U svakom slučaju, mnoge kompanije koje planiraju da se otvore ili možda rade na otvaranju kancelarija ovde i imaju neku formu na sajtu koja služi za ostavljanje biografije koja će ući u bazu gde će kandidat možda biti pozvan za poziciju koja se u tom momentu otvori. Isto važi ako pozicija nije otvorena, tako da ukoliko ostavite svoju biografiju u bazi, možemo i mi to radimo za naše kandidate koji se prijave na naše pozicije, odnosno prijave se putem sajta, a možda nemamo trenutno otvorenu poziciju, trudimo se da ih sačuvamo u bazi i onda tu bazu pregledamo i zovemo ih kada se otvori pozicija koja im odgovara. Vi u svakom slučaju, iako imate bazu, dajete oglas za posao. Tako je, svaki put imamo i oglas za posao, ali gledamo i kandidate koji su nam u bazi. Često se dešava kandidatima i situacija da jedan kandidat može da konkuriše na 2 oglasa u istoj kompaniji. Svakako ima predispozicije, odnosno kvalifikacije za oba radna mesta, ali recimo desi se da nije primljen na jedno, a već je, da kažem, konkurisao i na drugo mesto. Kako to utiče na vašu selekciju i gledanje na izbor tog kandidata koji je, da kažem, praktično na 2 iste pozicije u istoj firmi konkurisao? Pa ukoliko je, da kažem, ima kvalifikacije za ove pozicije, to je skroz u redu. Naravno i on želi, može i sebi ili da poveća šanse ili mu se prosto dopadaju obe pozicije, a ima kvalifikaciju i to je u redu i ne predstavlja nikakav problem. Ono što može da ostavlja, kažem, neki negativni utisak ukoliko kandidat konkuriše na sve pozicije u jednoj kompaniji bez obzira na to da li ima kvalifikacije ili nema. Ukoliko se prijavi za neku, recimo, programersku poziciju, a nikakvo iskustvo niti znanje nema o programiranju, a usput se prijavio recimo i u marketing i u prodaju, to može da ostavi negativan utisak zato što možemo da zaključimo da kandidat možda ni ne čita oglas, ne čita opis pozicije, samo se prijavljuje na sve. Tako da to svakako može da ostavi neki malo lošiji utisak, ali ukoliko odgovara uslovima oglasa, svakako to je odlično i u redu.
Šta da rade kandidati ukoliko su im testovi, to jest rezultati na testovima loši i koliko su ti prvi testovi bitni prilikom selekcije? Da, to opet mogu da kažem zavisi od kompanije do kompanije. Neke kompanije imaju testove na samom početku selekcije koji su eliminatornog karaktera. Mi konkretno u Inspira grupi imamo neke testove koji nisu eliminatornog karaktera, već su onako više nama, da kažem, neki vodič kasnije za dalju selekciju i za intervjuisanje, a takođe imamo i neke baš zadatke koji se više odnose na sadržaj posla i mogu da budu u vidu neke studije slučaja i oni mogu da budu eliminatorni. Tako da mislim da ne postoji tačan ili netačan odgovor, već zavisi i od testa i od kompanije, ali u svakom slučaju kandidati mogu da rade na tome da možda poboljšaju neke svoje ili znanje ili veštine koje su vezane za te testove koji možda ne idu. Dakle, mogu da vežbaju recimo brzinu, logičko razmišljanje, neke zaključke ili recimo često je test engleskog jezika ili Excela, pa mogu da rade na usavršavanju tih znanja. Tako da nekako možda vežba može da pomogne u tome, a svakako od kompanije zavisi da li je test eliminacioni ili nije. Ukoliko taj test ima neko vremensko ograničenje i radi se online, recimo, kao za vreme COVID-a, i desi se neki tehnički problem pa nam kompjuter zabaguje, da li postoji šansa da kandidat ponovi taj test? Pa rekla bih da, svakako to nam se svima dešava i baš u momentima kad ne treba krene da se resetuje kompjuter ili se nešto pokvari, isprazni se baterija. Ja bih savjetovala da u tom slučaju se kandidat svakako javi predstavniku kompanije, HR-u ili nekom kontaktu koji ima i da zatraži ponavljanje tog testa i to je stvarno bi trebalo da bude i legitimno i u redu i poželjno. I neće negativno uticati na proces selekcije? Ne bi trebalo, stvarno ne bi trebalo, kažem, ne mogu da garantujem za sve, ali kod nas nikako ne bi uticalo loše. Ovde imamo i pitanje da se kandidati često sreću sa nekim šablonskim testovima i šablonskim pitanjima za razgovor za posao. Koliko je to relevantno i ustaljeno? Da li se ta pitanja mogu menjati ili su, da kažem, prosto ista za sve kompanije? Svaka kompanija ima svoj neki set pitanja koji postavlja i da one često mogu da zvuče šablonski. Opet govorimo u naše ime, u ime Inspira grupe, da se mi za svaki razgovor i za svaki proces selekcije pripremamo tako što određujemo set pitanja i kompetencija koje su važne baš za tu određenu poziciju. Međutim, sa strane kandidata ta pitanja mogu da deluju šablonski, iako su nama vrlo korisna i pokazana su kao dobar, da kažem, prediktor za budući rad, tako da nekad i kad pitamo kandidate za motivaciju, njima to zvuči čudno ili kao neko opšte pitanje, ali nama je jako važno da vidimo šta to kandidata motiviše i da li se ta njegova motivacija poklapa sa sadržajem posla na koji je konkurisao. Tako da, kažem, verujem da postoje neka šablonska pitanja, ali s druge strane verujem da i HR-ovi koji na dobar način rade svoj posao se pripremaju i da ta pitanja stvarno imaju neki smisao kasnije, a da nisu tu, eto, da bi se pitalo. Pa čak i to pitanje čuveno, koje vjerojatno svima pada na pamet, a to je gde vidiš sebe za 5 godina, može da govori o tome da li je kandidat razmislio o svom daljem karijernom putu, koliko je tu ambiciozan, gde želi da se razvije, da li se njegov taj razvojni put poklapa sa tim šta može da dobije u ovoj kompaniji u kojoj je konkurisao. Tako da, iako zvuči šablonski i mi se stvarno trudimo i da ga ne postavljamo, verujem da i oni koji ga postavljaju dobiju neke informacije iz njega koje mogu da budu značajne. Koliko je optimalno vreme čekanja na konačnu odluku nakon što kandidat prođe sve krugove? Pa mi se trudimo da to naravno bude što pre i da kandidati ne čekaju mnogo, ali mi kažemo da je to negde najkasnije 2 nedelje od poslednjeg kruga selekcije. To može da zavisi od različitih faktora, od broja kandidata, od vremena koji oni imaju, nekad nam je prosto teško da se uskladimo sa svima. Trudimo se, kažem, da to bude što pre, ali negde ne bi trebalo da bude duže od 2 nedelje, osim ukoliko nešto stvarno iskrsne, ali u tom slučaju
se trudimo da kandidate obavestimo o tome i da im kažemo da je proces selekcije prolongiran i da ćemo im se javiti u nekom dogovorenom roku. Kandidati postavljaju i pitanje vezano za komuniciranje negativnog ishoda. Da li je praksa u Infostudu da se komunicira taj negativan ishod kandidatu i ukoliko ne dobiju povratnu informaciju, koje je to neko optimalno vreme posle kojeg kandidati mogu da kontaktiraju kompaniju, odnosno HR, za povratnu informaciju? Da, mi stvarno svim kandidatima šaljemo povratne informacije, bilo da je pozitivna ili negativna, tako da već i nakon same prijave, ukoliko ih se ne odlučimo da ih pozovemo na razgovor, svakako šaljemo odbijenicu nakon biografije, zatim i nakon prvog kruga, a kandidati koji su u najužem krugu, ukoliko se ne odlučimo da im ponudimo posao, dobijaju i detaljnu povratnu informaciju gde im onako prenosimo naš utisak o tome šta su pokazali da je dobro, a šta možda na čemu mogu da porade. Tako da se stvarno trudimo da to uradimo i stvarno šaljemo svim kandidatima. Međutim, ukoliko kandidat, da li kod nas ili u nekoj drugoj kompaniji, ne dobije povratnu informaciju iz nekog možda slučaja da je, kažem, kod nas to možda bude možda pogrešan mail ili neka, da kažem, greška u slanju poruke ili telefonskom pozivu, neke kompanije možda i ne šalju svim kandidatima povratnu informaciju, ali u tom slučaju svakako može da traži negde možda posle 2 nedelje, kao što sam rekla, je neko vreme gde bi trebalo da se javi povratna informacija i u tom slučaju mogu da se jave. Ja takođe moram da iskoristim priliku iz ličnog iskustva da pohvalim kompaniju zato što je jedna od retkih koja daje i povratne informacije kada se odlučite za određenog kandidata. Znači, vi imate i razgovor u trajanju od sat vremena u prisustvu nadređenih gde prosto dajete feedback kandidatu koje su to osobine, motivacija, šta je to uticalo na odluku sa vaše strane i kako će se onda, kažem, prosto uklopiti u kompaniju gde je konkurisao. Da, pa to je tako i meni onako draga praksa da na toj i ponudi za posao istaknemo zbog čega smo se odlučili za kandidata i što je ono što vidimo na čemu će možda trebati da radi bez obzira na to što se zaposlio, zato što naravno uvek svako od nas ima i prostor za razvoj, a pošto je proces ponude za posao i prihvatanja ponude, da kažem, dvosmeran i kandidat bira nas kao što smo mi već njega izabrali, jako je važno da ima tu celokupnu informaciju, da čuješ šta je to što smo, zbog čega smo ga izabrali, na čemu treba da radi i da čuje naravno i sve informacije o nama, o našoj kompaniji, o samom poslu, o timu, kako bi bio siguran u šta se upušta, jer je to ipak veliki korak i velika odluka. Pored toga, jedan kandidat je poslao pitanje kako da postupim u slučaju ako sam se predomislila i više nisam zainteresovana za radno mesto u kompaniji. Da li samo da se ne pojavim ili ne javim na telefon, šta je vaša preporuka? Pa moja preporuka je svakako da se uvek javi. Nekako mislim da i u slučaju, i u samom procesu selekcije, ako kandidat odustane ili ukoliko vidi da neće moći da stigne na razgovor ili da se predomisli iz nekog razloga, a tako već i u naravno samom zapošljavanju, stvarno što se tiče mene treba da se javi i lepa je praksa javiti da neko neće doći da li na razgovor ili samo na posao. Evo, približavamo se kraju. Šta očekujete od novo zaposlenog nakon mesec dana, konkretno u našoj kompaniji? Da, i to negde zavisi od kompanije do kompanije i od same pozicije. Neke pozicije su možda jednostavnije za obuku, neke su kompleksnije, tako da i sam proces obuke može da varira i od mesec dana pa i do 6 meseci, a da ne kažem nekad i duže, tako da ono što svakako pored tog nekog učenja samog posla, tehničkog usavršavanja, sticanja nekih znanja o tome kako se radi u kompaniji, jako je važno da se pokaže i proaktivnost, motivacija, neka želja za učenjem i uklapanjem u tim i to je ono što svakako znači u tom prvom periodu. Da li je moguće da se ljudi koji su dobili ili dali otkaz kod nas u kompaniji na nekoj poziciji budu zaposleni na nekoj drugoj?
Pa i to, kažem, može da zavisi od toga koji je razlog. Naravno, koji je razlog napuštanja kompanije ili raskida radnog odnosa, ali ukoliko smo se nekako rastali u nekom, zbog nekih razloga koji su u tom momentu važili, a možda su se promenili, svakako da može da konkuriše ponovo, možda može i da se zaposli. I za kraj, evo jedno, da kažem, pitanje koje bi trebalo da predstavlja, da kažem, sažetak celokupnog današnjeg razgovora jeste šta je važno u selekciji kandidata? Pitanje na koje ne postoji tačan i netačan odgovor, samo kaže možda moja preporuka, a to je znači, da je proces selekcije s jedne strane, znači kao što sam na početku rekla, prilika da se profesionalno predstavimo i da predstavimo zašto naše iskustvo, naše znanje i veštine odgovaraju toj poziciji i toj kompaniji. Tako da je to s jedne strane, a takođe, to je prilika da prikažemo našu motivaciju, našu proaktivnost, želju za radom u toj kompaniji i to je nešto što se svakako gleda u procesu selekcije, pored nekog tehničkog znanja i tehničkih veština ili radnog iskustva. Ali ono što mi je jako važno isto da naglasim, isto da je taj proces selekcije dvosmeran proces i da nije samo da poslodavci biraju kandidate, nego da je važno i da kandidati biraju poslodavce i da se onako tu nađe neko poklapanje, da vidimo da jedni drugima odgovaramo i kao što sam i malo pre rekla da donesemo tu veliku odluku i započnemo karijeru, eto, baš kod tog poslodavca, tako da ja bih onako usmerila i kandidate da tu pitaju to što ih zanima, da postave pitanja, da traže informacije, zato što je to baš jedna velika odluka i taj proces treba da bude onako zadovoljavajući za obe strane. Hvala ti, Anja. Ovo su pitanja koja smo za sada prikupili putem naših društvenih mreža. Očekujemo nova pitanja od naših kandidata i puno pozdrava u ime Anje i sajta Poslovi Infostud.